Zorana Mićanović i Nenad Necone Dmitrović dolaze na scenu. Prva kreće Zorana, Čaje šukarije, narodna pesma, ali verzija malo modernije Hurricane. Zoranini su tu, tetka i mama. Dobrodošle, dame. Hvala, bolje vas našli. Navijajte svim srcem za vašu Zoranu. Navijat ćemo. Ona veselo kreće. Aleksandar Milić je radio sa njom. Čajorije, šukarije, ma pirurde palamade, ma pirurde palamade čaje. Čajorije, šukarije, ma pirurde palamade, ma pirurde palamade čaje. Haljan pikaljman, movo židiljan, iridikman čaje. Haljan pikaljman, movo židiljan, iridi kanšaje. Kaže Bosanac, bliže mikrofon malo. Teledike, vogitare, panijane, čajurije, šukarije, papirurde, palamade, papirurde, palamade, čaje. Haljan pikaljman, moći diljan, iridikman, čaje. Haljan pikaljman, moći diljan, iridikman, čaje. Hvala Zorana, i Šapca se prebacujemo za Kovin. Nenad Necone Dmitrović, Kad ti dođem nesreće, Dino Merlin, prva njegova pesma, u timu Đorđa Davida. Ovdje su dve drugarice koje navijaju za Neconea. Dobrodošle. Bolje vas našli. Kad ti dođem nesreće, bolu i najveće, sam pod bijelom zastavom, od kaputa postavom karavom. Kao lugar jelama, kao stidna nevjesta, kao soldat ljubavi, što sve bitke izgubi. Pusti me, nemoj plakat, nemoj klet, nemoj slutit na gore, oca nisam birao, prosjak sam se rodio. Otvori prozore, pa vidim stare drugove, šta o nama govore. Noćas mi srce pati, noćas me duša boli. Vidi ti ovo preglumljavanje, ovo, molim. Kad se voli Zlatna malina. Ostaneš sam. Vidi Đorđa, vidi Đorđa, molim. Se voli kad ostaneš sad. Kakva fake emocija! Hvala. Za sada nemamo glasove ni kod jednog takmičara. Ponovo Zorana Mićanović.
iz Šapca, peva pesmu Zakletva. Zorice Brunclik, druga pesma. Tetka i mama malo zbunjena ovde, gde da stanu, šta da rade. Trema je to velika, očekivanja i tako dalje. Vi imate polu masku, ne celu, nego polu, jel? Ti, kome bih decu rodila, zbog koga sam rat sa svima vodila. Ti si me lako izdao za šaku strasti prodao. A zašto to moja ne vero? A zašto to moja zakletvo? A zašto to moja nevero? A zašto to moja zakletvo? Dobro, hvala, hvala. Zakletva je to bila Zorane Mićanović, a sad ponovo Nenad Necone Dmitrović. Čoveka volimo, malo se svađamo, čašama praznim gađamo, pa opet mirimo. I ne znam šta mi bi da tu na livadi, u zadnji čas krivinu uhvatim. Lisice veži mi, zapali veo, a onda mala stavi me u top. Hopa! Za dlaku izbego sam svadbu. Braća jure da me beseda, dođem da se vratim. Morat će čuda da se dese, da me Marica poveze. Za dlaku izbego sam svadbu. Svatovi bi da me vese, životom ću da platim. A tebi neću da se vratim. Hajde mala, stavi me u top. Za dlaku. Moja mala, Šiko! Tropico Band! Moja mala, puni Kalašiko! Za sada tri glasa od mogućih 12 dodeljena. Ti i ja, na ludi kamen za malo, da skupa stanemo. Decu da pazimo, vičemo, pa se mazimo i srećno živimo. I ne znam šta mi bi da tu na livadi, u zadnji čas krivinu uhvatim. Lisice veži mi, zapali veo, a onda mala stavi me u top. Hopa! Za dlaku izbego sam svadbu. Braća jure da me beseda, dođem da se vratim. Morat će čuda da se dese, da me Marica poveze. Za dlaku izbego sam svadbu. Svatovi bi da me vese, životom ću da platim. A tebi neću da se vratim. Hajde mala, stavi me u top. Šiko! Moja mala, puni kana, Šiko! Hop, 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 hop! No, hop, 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 hop! Evo i glasova, čekali! Vaša Najni Zorana direktno prolazi! Zorana Mićanović iz Šapca, ona će nam reći koliko ima godina, jer mislim da to mnoge u ovom trenutku zanima. Ne znam da li pre da se začudim tvom glasu ili stasu kada su tvoje godine u pitanju, reci. Hvala vam puno. Ja sam Zorana Mićanović, imam 16 godina i dolazim iz Šapca. To je to. To smo očekivali da čujemo, jer svakako se je priželjkivalo neko iznenađenje. Mili, čestitamo na ovome. Evo, imate predstavnicu u petom krugu, a Nenad Necone Dmitrović iz Kovina. Dva glasa nedovoljno da bismo se i družili ove sezone. Prema tome, ovde bi za tebe bio kraj. Dva glasa. Sramota. Bilo je tri glasa. Ko je glasao? Pa bilo je tri glasa, ja sam video tri glasa. Ne, ne, nije, Sneža je odlučila. Ne, ne, ja sam dala glas. Sneža je dala glas, bre, bilo je tri glasa. Dobro, ja sam videla dva, ako je bilo. Ne, bilo je tri glasa, ljudi, šta je vama?
Saša, dala sam ja oba glasa, nego se ovo ugasilo. A eto je drugo. Umeđu vremena. Da, da. Ne, možda je softver poništio glas tamo. Dobro, da, nešto se onda desi. Tri, a pozicija za tri te ostavlja da možeš da odeš u baraž, ali to će se rešiti sada nakon komentara. To će sada. Pa to da će da ode u baraž, to ćemo imamo, nego hoću da kažem samo da je stvarno bilo tri glasa. Da, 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 ja sam dala oba. Da. Dobro, Boski, izvoli. Mićanovićka mala, pa ti si odlično. Hvala vam. Evo zašto ja sad tvrdim jednu stvar, da nije trebalo, a ti si demantovala. Iznijela se sa momkom koji je, ima 20 kusur godina, 7. Ti si bolja u svim elementima bila, nekalkulisana, odličan. I onaj kiks u drugoj pjesmi u visinama, tebi se, to se može oprostiti na mladost. Što ne znači sljedeći krug, ako se ponovi, da će se tolerisati. Ali, odlična si bila u ovoj prvoj pjesmi, u drugoj još bolja. Što se tiče Neconija, Neconi, da ti kažem nešto iskreno. Prva pjesma. Sva je nakva razvučena, sva je nakva. Ja znam tu pjesmu i znam kako Dino pjeva. Tebi fali kad uđe onaj bubanj. Trebalo je malko povuć, malo napraviti muzičkog gafa u glasu, napraviti da ta pjesma ima smisla i dinamičkog i ritmičkog pokreta. Ti si se trudio da budeš čist, da bude to tu je otprilike ušuškano, ne mrde, ne, nemoj nogu napolje, ozepšeš i tako si prošao. Dobro. Druga pjesma, izvijam se, samo, evo, stad ozbiljno, dobro, dobro. Nema veze. Druga pjesma, meni se ne sviđa ni pjesma, ni kako si pjevao, nisam pola razumio šta je, imalo je zadnji kraj, je bio bombast onaj finale, ali nije mi bilo dovoljno da dam glas. Meni si simpatičan momak i ja volim tebe kad i podržavao sam, ali sad je ipak četvrti krug, peti, mora se ipak malo biti, ne davati povoda za ovakve i slične komentare. Dobro, Viki. Zorana, ja sam oduševljena. Znači, hvala. Nisam ni skontala da imaš 15 godina dok mi Jelena nije rekla, ali ta tvoja... 16. Piše meni 15. Piše nam 15. Greška. Ta tvoja nevinost u glasu, taj tvoj osmeh, tvoja interpretacija, te tvoje okice koje tako sijaju, sve, znači... I jedna i druga. Prva pesma je bila jako dobra i kad sam videla da piše zakletva, ozbiljna pesma, tu treba i pevački pokazati mnogo što što. Ja sam bila onako bojažljiva. Međutim, kako reče Bosanac, kako si krenula i kako si ti otvorila kao da nemaš 15, nego 25. Bravo i za styling i za sve, za tvoje večerašnje predstavljanje. To jeste zvezda. To jeste neko ko ima potencijal buduće zvezde, zaista. Divni ste. Svaka čast. Jeste. Bravo, samo Mili. Ja bravo, siguran, Mili. Samo ja nisam siguran da ti ima 16 godina. Što, misliš da ima manje ili više? Dobro, nemoj sad usitnjati. Jesi napunila tu 16 godina? Nisam napunila, ali kako mislim, godina ide, ja sad imam 16. Tako je, sunce. Eto, vidiš kako je ikrena, tako je. Ako je 16, bravo, bravo. Propozicije u zvezdama Granda su od 16 do 39 godina. Znači, ispada. Ne. Ja znam da ona devojčica imala 15 godina, ali zbog kvaliteta pevanja i ona je već onako jedna, pa možemo da kažemo, devojka. Zaista devojka i zrela. Sale, yes. Ona je još uvek u godinama kada želi da bude starija. Da. I kaže je, više nego što ima. Ja i to sam je predivno. Samo kod nje zažmurio i rekao sam... Kad sam... Ali bravo, Zorana, i za tebe i za tvog mentora. Bravo, Mili, pravi repertoar gde je mogla da pokaže i da dobro peva. Da. I opet shodno svojim godinama Hurricane i Čajo Riješ u Kariji u toj verziji. Izvini, molim te, dajte mi backstage samo da vidimo. Je li tu majka? Ko ti je tu? Jeste, mama je tu. Mama, tetka, mama? Tetka i mama, ovo je mama. Mama. Sa polu maskom, mislim. Sa polu maskom? Da. Ima celu masku. Ima celu, ali da, lepa je, srebrna. Kažite mi, od kada ona peva? Ona je bila u nekim novim klincima, prvu sezonu, do polufinala, drugu finalu, od 7. godine. Osvojila je festivale, Vrnjačka banja, Zlatibor, sveukupni pobednik sa 11 godina. Da, ja znam, znači, Zoran iz nekih novih klinaca, pa ja ovo sam i kastigol za... Ovo nešto kao Sneška naša. Da, kao ja. Da. Dobro, hvala Bravo. Lijepo. Što se tiče Necone, ja bit ću kratka. Necone je prošli put si prošao na tu neku, da kažemo, glumu, dramu,
to je tako jednostavno išlo. Večeras je to meni bilo preglumljeno. Prvo, te ništa nisam razumela. Znači, jako je bilo nerazumno. Od početka prve pesme... Nerazgovetno. Nerazgovetno, da. I dinamika neka... Pokušavao si nešto da tu izvedeš, ali neuspeli pokušaj svega toga. Ja sam mislila da ti niko neće dati glas, pa mi je bilo žao da prođeš baš bez jednog glasa, jer nije to toliko loše. Ali evo, dobio si tri, pa... Saša, najbolje, njemu vruć krompir u ruke. Dobro, Jelena. Ajde, počet ću od Zorane. Zorana, prvo, ti si samo 3 godine starija od moje ćerke. I kako stojiš na štiklama? Da li to znači da će moja ćerka za 3 godine hodati na štiklama? Ako počne sada, bit će dobro za 3 godine. Svaka čast. Ta tvoja neiskvarenost, ta tvoja nevinost u pevanju, bez kalkulacije, čisto iz srca, taj tvoj nerv, živac koji ti diraš, tako iskreno, e to je ono o čemu Mili priča. E to se rađa, to se ne može namestiti, to je najiskrenije i najlepše. Hvala vam puno, puno, puno. Nenad Necone Dmitrović. Necone. Iz Kovina. Biću brutalno iskreno. Ja. Joj. Idemo kući. Nemojte. Prvo, užasno me iritira način na koji nas posmatraš. Tvoja grobna ozbiljnost i izraz lica, pogledajte ga. Ne, treba da se smije kad ima samo 3 glasa. Prvo imaš 3 glasa, nisi ispao polako. Prvo, grobno nas gledaš, zastrašujuće te gledati. Budi fini. Sad je bolje. Šta si se ufitiljio? Pa malo sam se razočarao, iskreno. Ma nemoj. Reci, neka si joj reći. U sebe, naravno, apsolutno. Zato što mi je mnogo ovaj krug bio važan, upravo zbog prve pesme, zato što je mnogo lično shvatam. I znao sam da će mi biti teško da je opevam. Iz tog razloga, eto, hteo sam da to sve bude kako treba, a nije ispalo. Aj nam objasni nam to. Čekaj, Jelena, molim ti, izvini. Objasni nam to, što znači mnogo lično shvatam. Vezan je za tu pesmu. Pa pronalazim se u njoj baš. Pa onda si trebao da je odvališ najstrašnije. To samo treba da izađe. Nisam mogao zato što sam drhtao sve vreme. Ne, ja sam videla da ti se trese ruka. Ali moram da ti kažem da je bilo preglumljeno. Tako je meni. Ali nisam glumio. Nisam glumio. Ostavio si takav utisak. Tako je delovalo. Delovalo je prenaglašeno, prefejk. Ali ako nije... Ako je taj drh, taj ruk je bio iskren. Sigurno jest. Dobro, idemo dalje. Snežana, moramo malo da ubrzamo. Devojčice, Zorana, sve ovo što su ti kazali, to je to. Ja kao pevač mogu da ti kažem gde si mene oborila. Gde si u stvari, gde mi se upalila lampica koja govori ova devojka će biti pre svega dobra pevačica. Strofa druge pesme. To je mesto kome sam decu rodila. To je ili ti Bog da ili ne. To se ne uči, to se ne vežba. Svaka ti čast, želim ti puno sreće. Hvala vam, puno. Necone, mene si zabavio. To je ono što ja mogu da kažem kad je tvoje izvođenje večeras u pitanju. Kad je pevanje u pitanju, nešto ne znam, ali si me zabavio. Dobro. Tako da mislim da će Saša, sigurno sam da će pravedno odlučiti. Marija? Kandidatkinja broj 1, odlično, skoro gotovo da je sve rečeno, ali ti imaš takav neki živčić koji, veruj mi da retko ko... pokaže na sceni ispred ovakvih 9 pozitivna histerija, da. Tako da, svaka ti čast, bila ti zvezda, ne zvezda, šta god, pevanje treba da bude tvoj životni poziv od kojeg ćeš da živiš jako lepo, ti, tvoja porodica, kogod, samo budi pametna i ja ti u tome želim svu sreću. Sa druge strane, kandidat broj 2, ako, što bi rekla Jelena, treba da budem brutalno iskrena, izvini što ću biti, pošto te je ova prva pesma kao snašla na više nivoa. Ja mislim da si ti sve što znaš pokazao.
Ja mislim da od tebe više nešto novo i senzacionalno nemamo da čujemo. Tako osim je. Ako nije ponovo neki kabare, ili opet neka fora, ili opet neko gutanje vatre, ili šta gotovo bilo. Sad to me interesuje da li je to mentor, da li to želja mentora? Ne, ne, nije to ili, želja ili mentora, ovde se vrlo precizno i vidi, samo da završim, ovde se precizno i vidi da je Đorđe upravo želeo sa njim da radi na pevanju, jer smo to i govorili u prethodnom krugu, da je to ono na čemu najviše treba da se poradi. Međutim, opet se zalomilo da ta prva pesma je bila preglumljena, da je nismo osetili ič. Ti se nisi osjećao dobro. Sorry, moj stav je da je ovo tvoj, onako, lupaš već glavom u plafon. Dobro, George? Kada smo pričali o tome da želimo da pokažemo da pevamo, opet sam sa puno poverenja prišao u celu priču prema tvojoj želji za ovom pesmom. On je goreo da ovu pesmu otpeva, jer ima zaista izuzetno jak lični motiv na koji sam pao. I jednostavno sam ga pustio. Na probama, koliko god to sad glupo zvučalo, ti si to pevao mnogo inventivnije i mnogo više si bio unutra. Video sam da ti se, da je, drama je počela ti se dešava ovde gde ne treba da ti se desi. Da. Jel me razumeš? Da. Da ti se drama desila na probi i da si otpevao kao na probi, onako sa jednom distancom, efekat bi bio sigurno još jedan glas. Koliko bi to promenilo u baražu, stvari, nemam pojma, ali jedno tvrdim, a to je da si bio intonativno vrlo okej u prvoj pesmi. Dobro. Kad je u pitanju druga, to je ono što je tvoja šoljica čaja i tu nemam šta da ti prigovorim. Mili. Karijere u ovom šovu, koliko ja nemam baš mnogo iskustva, evo već sam 4 meseca tu ili 5, nije bitno, se trigeruju u jednom momentu. Zorana... Šta se? Trigeruju. A objasni, počinju. Objasni, trigger je, znači, bam, odjednom ti... Objasni narodu, mislim, ljudi hoće čuju šta tako to znači. Tako je. U prošlom krugu Zorana je jedva prošla, molio sam, kuko sam, plako sam, ali uspela je da prođe. Hvala vam na tome svima. Ali kad smo radili u studiju, ova pesma o Zorice Brunslik ima neki deo, Zorana, molim te, pomozi mi, kada ti odeš gore i onda ima nešto dole što stisneš u tom delu pesme, u strofi. Nešto krene, kako ide ta pesma? Pa nemoj sad, devojku, sad. Može da opeva kao što ješ drugi su pevali. Daj, molim te da čujem. Ajde. Kome bih decu rodila, zbog koga sam rat sa svima vodila. Gledajte, taj moment sa 16 godina, ložiš, brate, taj rat, ona je odglumila to tako da sam ja kao producent stao, to je kao neka odrasla osoba. E, ali to je najskuplje. To što je ona opela. To je njoj urođeno. To ona tebi može to je da pokaže, to ne to možeš ti njoj da pokažeš. Da. Ne, ništa to, drugo. To kako ona opeva. Ništa drugo, nego ti to njoj ne možeš da pokažeš. Ne. Zato što je ona rođena, tako ona je. Se rodila sa ti. Tako je, zbog toga i oduševila. Ja sam te slušao, moja zato i pustio u prošlom krugu, jer ja sam to čuo. Tako je. A što se tiče Neconea, pustit ću ga iz dva razloga. Bravo, Sale. Prvi razlog je, što George ni jednog trenutka se nije okrenuo prema meni i rekao, za razliku od Milija, ej, molim te, pusti ga sada ovo ono. Pa dobro, ali da nije pustio, ne bi imali u šovu. Da nisam molio za nju. Milija za svaku kandidata. Pa što ne za svaku. Pustite Milija da kaže čovjek do kraja. Čim čovjek krene da priča, odmah ga izet, pa to nije fair. Sad bi Mili dao... Ti, ne, čim ja počinu da pričaš, ti me bojkotuješ. Ja te ne bojkotujem, ja sam na tvojoj strani, ja sam zato devojku i puštio. Zato sve puštaš da pričaš po 20 minuta, mene pet. Puštam te, jer George nijednog trenutka nije ni šapnuo, ni namignuo, ni jednim gestom. Pa zato što svestan je čovek. Ne, ali misliš da treba da pustiš Milija da priča čovek od početka do kraja. Ali ga puštam. I čim ja krenem, to je prvi razlog. A drugi razlog. Pa neka stane sa svima ovima iz baraža, pa da vidimo
kako će to jedno, šta će se tu uopšte i desiti? Neka se uporedi sa drugima da vidimo da li je on stvarno za ispadanje ili nije. I ti si Popović u prelivu da takva, to je strašno. Bravo Necone. Volio si svoje mesto da budeš u Varažu, mi ti čestitamo na tome. A svakako što se tiče Zorane, nećemo da kvarimo veče sa ovom diskusijom na kraju. Ti imaš mnogo razloga večeras da slaviš zajedno sa svojom porodicom i hvala ti što si deo ovog show programa. Mnogo sreće u nastavku.